Hvala vam što nas gledate na Mozartovom kanalu i ujedno u finalu kviza Glory Days-a i Mozarta zajedno. Znači, zajedno smo svemu tome. Došli smo do finala, pobednici prve dve runde je Mihajlo i Tadije. Što znači, momci, da li ste spremni? Spremni. Rođeni, jel? Rođeni ste. Hoćemo odmah krenemo na pitanja, da ne dužimo mnogo. Da se ne upoznamo jer vas sve znaju ljudi. Može. I obavezno subscribe-ite na kanal, nemoj da niste, stvarno. Nama znači, vama je to malo, a nama mnogo, jel? Samo, ajde odigrajte vi momci paprikame makaze da vidimo ko će to prvi odgovara. Ko pobedi ili prvi, ajde. Makaze. Ja sam ti predaš. Kao u kraju, ona, znaš, makaze. Znaš, kada je tapke, makaze, ajde. Tadija, za tebe prvo pitanje glasi. Koje je pravo ime Muhammed Alija? Pod A, George Clemenson. Pod B, Cassius Clay. Pod C, Tom York. I pod D, Philip Ali. Mislim da je pod A. Misliš da je George Clemenson? Tako je. Da li sigurno? Nisam, ali mislim da jeste. Nisi, ali ideš na sreću, jel? Tako je. Dobro, drago mi je što te sreća prati, ali pratila te možda u prvoj rundi, pošto je to netačan odgovor. Što daje Miksi šansu da uzme break i da odgovori? Znači, Miksa, tebi su ostali još... Pod C, Cassius Clay, Tom York i Philip Ali. Da, pod B, ali da Cassius Clay svakako. Cassius Clay je tačan odgovor i to će biti 1-0 za Miksu. Odmah veliku prednost pravi moj ljubimac. Odmah. Jer sam ja rekao na početku da će on, to sam rekao van kamera, ali vi to ne znate ljudi, ali ja sam rekao da će on pobediti. Cassius Clay je tačan odgovor i to će doći do 1-0. Sljedeće pitanje je za Mihajla, to jest Miksu. Jesi spreman? Može. Koliko poena donosi touchdown? Pod A 7, pod B 5, pod C 6 i pod D 8. Nemoj da rekao. Pod A 7. Pod A 7? Da. To je tvoj konačan odgovor? To je konačan. Što daje tadi šansu za break jer je to netačan poen? Ja znam niksa šta si ti mislio verovatno, ali to nije tačan poen. Tadija, imaš ti šansu, znači imaš ostaviti brojevi 5, 6 i 8. 6. 6 će biti tačan odgovor i to će biti 1-1. Uzeli ste break svako po jedan, svaka čast momci, idemo na treće pitanje odmah, nećemo da čekamo mnogo. Zato što Miksa, sad ću da ti objasnim, vidim da imaš neke face, da praviš face, zato što ti kad postigneš touchdown, osvojiš 6 poena i imaš za dodatni jedan poen, ali on se ne računa u touchdown. Aaa, jeste. Jeste, bravo, vidiš kako si pametan. Idemo na treće pitanje, morali smo da objasnimo ljudima jer ima nezadovoljnih takmičara. Koliko je trajao najduži meč u tenisu? 5 sati, 7 sati, 12 sati i 11 sati. Ja mislim da je 7 sati. To će biti malo za najduži meč u tenisu, tako da je to netačan odgovor. Dajemo šansi Mihajlu, stojano. Koliko ostaje? Ostaje 5, 12 i 11. Najdalje 11, da ne bude 12, kao previše I to si dobro odgovorio, bravo, svaka čast, vidiš kako si nisi dao pokolebati. Moram. Nećeš najviše jer je najviše 12, ali tu ima i 11. Na vlaguš. Idemo na četvrto pitanje, za sada je 2-1, je li tako? Tako je. Za Miksu. Tako je. I ovo pitanje je za Miksu, je li tako? Tako je, sve će upravo. Si spreman Miksa? Može. Koja ženska teniserka je osvojila 4 Grand Slema i olimpijsko zlato u jednoj godini? Pod A Šarapova, pod B Serena Williams, pod C Steffi Graf i pod D Monika Seles. Ti ako želiš ponovo da ti ponovim imena. Pa ponovi još jedno. Znači imaš Šarapovu, imaš Serenu Williams, imaš Steffi Graf i pod D Monika Seles. Po tvom izrazu lica i... A ne, ovu treću ne znam, pa rekao da vidim da li me navlačiš opet, da li nju da stavim ili... A ideš tom logikom, jel? Pa tom logikom idem, da. Previše me očigledno sad Serena Williams, Šarapova i to, znaš, previše... Da, jeste. E sad to što pričaš jeste, sad mislim da su neke od njih dve, znaš. Da, pa, Bože moj. Sad ti vidi, ne znam zašto mi ulaziš u moze, pa tako govoriš pitanje. A daj mi... Iskoristi svoje znanje, znači. Daj mi Šarapovu. Dam Šarapovu. Daj mi... Koliko? 200-300 grama? Daj mi od ove Šarapove. Je li to tvoj konačan odgovor? A slušaj ti, jedan pre tu se bore, ali kao šapuću jedan drugo. Daj onda... Ne, rekao si. Ja vam rekao šta je on menja, brate. Daj mi Serenu Williams. Ne može, burazeku sam. Serena Williams ili Šarapova? Daj Šarapovu. Šarapova je tvoj konačan odgovor i to je netačan odgovor. Ostaje da Tadija odluči ko je ta devojka koja je osvojila 4 Grand Slam titule i olimpijsko zlatno u jednoj godini. Ostaje ti Serena Williams, Steffi Graf i Monika Seles. Serena Williams. Serena Williams je isto tako netačan odgovor. Obojica ste pogrešili. Ko je? A to je Steffi Graf. Imao si lepo razmišljanje. Miksa imao lepo razmišljanje.
Jer nije znao jedinu koju nije znao, ali dobro, obojica ste pogrešili. Ostaje 2-1 za Mihajla i sljedeće pitanje je za Tadiju. Koliko rundi sadrži jedan box meč? Od A 9, od B 12, od C 6 i od D 10. Znači imaš 9, imaš 12, 6 i 10. Idem logikom nešto na 6. Što stvarno nema predstav. Što, kako logikom? Razumiješ. Koja mogu samo nekako da me kažeš tu logiku. Da obrazloži bili meni jasno. A, da obrazloži, šta ti miš miksa, da obrazloži? Ne znam što logikom na 6. Ja bi isto volio da obrazložiš. Šta ima sve ponuđeno? Ne, rekao je sa 6, rekao je. Imaš 9, imaš 12, imaš 6, imaš 10. Pogrešio sam 6, sam rekao. Logike nema, ja sam mislio. I drago mi je da priznaješ, jesi pogrešio, debelo si pogrešio. Ali, ajde sada da vidimo miksu, dajmo miksu šansu da povede 3-1. Daj mi... Opet onda da mu dajmo. Ostaje ti 9, 12 i 10. Aha, znam koliko ostaje, sad čekaj. Čekaj, imaš vremena, uzmi vremena koliko god želiš. Daj 12. Čekaj. Rundi. Šalim se. To je tvoj konačni odgovor. Da. I to će biti 3-1 za Mihajla jer je to tačan odgovor. Bravo Mihajlo! Hvala. Bravo Mihajlo, sviđa mi se kako se razumeš u sportove. To je ne razumeš se nego ideš odok, ali dobro. Nije. Svaka čast, sreća prati hrabre. Sreća prati hrabre. Znao još ono. Razmišljaj, znao si, gledaj si. Znanje prati hrabre. To će biti 3-1, ali tako? Tako je, normalno. Svaka čast. Svaka čast, idemo na sljedeće pitanje i to je isto za miksu, jel miksa beš? Pa za ne, da. Kako se zove, jel si gledao Harry Pottera? Ne. Nisi? Jesam. Idealno pitanje za tebe. Ajte više. Kako se zove izmišljeni sport u filmu Harry Potter? Pod A, Vensemble, pod B, Harpool, pod C, Quidditch i pod D, Marmog. Treće je šta? Ako si gledao Harry Pottera, verovatno i znaš. Quidditch. Da. Kvidić je tačan odgovor i tu dolazimo do 4-1 za Mihajla. Velika prednost u finalu, ali finala se nikad ne znaju. Finala se nikad ne znaju i veliki su preokreti u finalima. Tako da, možemo odmah krenuti na sljedeći pitanje. Tadija, jesi ti znao pitanje ovo? Ne. Eto, dobro. Ide sedmo pitanje za Tadiju. 4-1, Tadija, dobro se koncentriši, molim te. Koja reprezentacija je osvojila žensko svjetsko prvenstvo 2019. godine u fudbalu? Pod A, Španija, pod B, USA, to jest Amerika, pod C, Brazil, pod D, Maroko. Znači imaš Španiju, imaš Ameriku, imaš Brazil i imaš Maroko. Šta bi ti rekao? Koje žene to dobro? Ne. Koje to žene teraju dobro u loptu? Znam to pitanje, to je Amerika. Stvarno znaš ili? Ne, znam, to sam gledao. I Amerika će biti tačan odgovor, svaka čast, oni imaju i sve zlatne lopte, tako da znaš. Bravo, Amerika je tačan odgovor i dolazimo do rezultata 4-2. I do osmog pitanja koje ide za miksu, ali tako? Tako je. Tako je. Koji španski igrač je postigao najviše golova za svoju zemlju? Pod A, Villa, David Villa, pod B, Fernando Torres, pod C, Raul i pod D, Alvaro Morata. Pod A. Pod A, odmah. No, odmah. I nećemo dužiti, to je tačan odgovor. Bravo, miksa, 5-2. I ti si, ja mislim, posle ovog pitanja osvajač finala. Tadija, ako želi, možemo mu pročitati još dva pitanja, da se takmiči još malo, da bude još malo pred kamerom, jer vidimo da ga voli. Voli ili boli? Voli. I voli. Idemo na deveto pitanje, ovo je revijalno, ali dobro. Takmičite se vi ispred vašeg kompjutera. Ili telefona, ili bilo čega da ga gledate. Koji igrač je postigao gol sa najveće udaljenosti ikada? Pod A, Beckham, pod B, Juninho Pernambucano, pod C, Rogerio Seni i pod D, Asmir Begović. Pa ne znam, ću opet ono logikom brzima, volim B, tako da pod B. Pod B. I to će biti... Netačan odgovor, Miksa, ostaje na tebi. Begović. Bravo, Miksa, to je tačan odgovor. Zacementirao si svoju pobedu i osvojio si finale u ovom kvizu Glory Days i Mozarta. Svaka čast, sad ću da ti se pridružim tamo. Bravo, hvala. Svaka čast. Tadija, sjajan si bio. Stvarno, sjajan si bili, momci. Da, dobro, bio je dobro. Kako je bilo, Miksa? Na tebe sam se kladio, na tebe sam postavio. Najmanje kvota je bilo na meni, jest bilo, ja sam ono, pa vidio sam po tvom stavu. 1-15. Bila je strema, znao se koji je favorist. Bravo Miksa, e sada, u sljedećoj rundi, ti ima znači osvojio si finale, ti si osvojio. Sve. Realno sam šampion. Ja, realno sam šampion. Ali, sada ti ostaje da odigraš protiv Glory Days-a, protiv Aleksa Stepanovića i Čaleta. To će biti ozbiljno i to želim da vidim. Dobro. Ali, i tu ću da se možda na tebe. Jer, no. Znaš, a vi se zbog Mikse subscribeujte i ako želite da se takmičite s Miksom, subscribeujte se, lajkujte i mnogo vas voli Mozart i Glory Days.